Bitna nam je bila utakmica, ali ne toliko koliko je bitna ona sljedeća nedelje. Mislim da ona najbitnija. Ono što je jako bitno, to je, jeste ovo nova ekipa, ali iz meča u meč sve to ide bolje, ide sigurnije i u odbrani u napad. Malo se šalo ovim sa vama, ali da. Jeste, ipak primili smo i sada dosta poena. Kao što smo rekli, igramo za koš više, ofanzivno smo vrlo, vrlo kvalitetna ekipa, ali moramo da pojačamo odbranu, ipak mi smo zadovoljni. Da, spremate se za final. Tako je, tako. Čestitam. Hvala.